Ja sam Veljko Goncić, student sam master studija na smeru mrežno i softversko inženjerstvo. Pre toga sam na ovoj školi završio osnovne studije na smeru administriranja računarskih mreža. Smatram da mi je ovaj studijski program kako na masteru, tako i na osnovnim studijama dosta pomogao pri svakodnevnom poslu, pošto radim u jednoj finansijskoj instituciji kao administrator bezbednosti podataka. Imao sam priliku zaista da steknem jedna jako kvalitetna teorijska i praktična znanja. Od posebne pomoći su mi bili i kursevi iz administriranja računarskih mreža koji su bazirani na zvaničnim CCNA i CCNP kursevima, tako da kada sam polagao za CCNA certifikat nisam morao da prolazim ponovo obuku zato što su to moji profesori me već naučili. Smatram da je ovaj studijski program jako dobra prilika za mlade koji žele da nauče kako teoretski tako i praktično nešto da rade i steknu neka realna znanja koja će sutra koristiti u industriji, što iz iskustva znam da će poslodavci ceniti pri izboru kandidata.